Dvunoć mi bil, bil prepeva o famana mana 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 mana. Svunoć mi bil, bil prepeva, aman svunoć mi bil, bil prepeva. Bravo. Dobro večer, dobro mi došle, Biljana i Ivana Trnčić, sestre. Hvala, bolje vas našli, takođe. Ste dobro? Odlično. Veli vas da je uvek tako raspevano i kad vam nije baš do pesme... Uvek nam je do pesme. Uvek vam je do pesme. I kad smo neraspoložene, to nas raspoloži. I u sreći i u tuzi. Gledalci imaju prilike da vas pogledaju u emisijama Leti, leti pesma moja mila, na programu Radio Televizije Novi Sad, ali evo i na programu Radio Televizije Stara Pazova. Negujete taj duh stare pesme, mada ćemo nešto kasnije malo čuti, nešto novo komponovano. Što privatno slušate? Pa slušamo i rock i pop i stranu pop muziku, uglavnom Kristinu Aguileru i tako. Ivana? Da, jako skromno, isto tako kao i ona. Kako provodite slobodno vreme? Pretpostavljam da ga jako malo imate. Imamo ga, imam na pretek, zato što mi radno vreme to omogućava, pošto pevam u Beogradskoj operi. I imam dosta slobodnog vremena, stvarno. Ja moje slobodno vreme, kao i Biljana, koristim delom i na poslu, obzirom da radim u Gerontološkom centru Beograd, a tamo naravno sa našim starim sugrađanima, na njihovim čajankama i druženjima dam eto neki svoj lični doprinos, tako da i na poslu pevam. Gledalci vas pamte i gledaju sa tim starogradskim izvornim pesmama, a ajde da čujemo, hoćemo Anu Bekutu ili nešto slično, ovo komponovano. Ove noći moje zlato luduje, u kafani sve do zore lumpuje. Ove noći moje zlato luduje, u kafani sve do zore lumpuje. Đavolu bi dušu dao za merak, ja ga volim što je takav veseljak. Đavolu bi dušu dao za merak, ja ga volim što je takav veseljak. Ana Beguta, novokomponovana pesma, znači ovo se peva, odnosno sve se peva što može da se peva. Naravno, naravno. Sve što dobro zvuči i što ima neku poruku se peva. Tezge, kada su u pitanju, takođe? Da, mi nastupamo uglavnom na proslavama, recimo pevale smo vrlo često na proslavi Evropskog univerziteta. Rektor Evropskog univerziteta nas je zvao, pa smo na njihovim nekim proslavama nastupali i drugih nekih univerziteta. Tamo pevamo izvornu starogradsku, oni, pošto je to, rektor je Crnogorac, ali uvek govori da je on i Srbin i da su Crnogorci Srbi i tako, i onda pevamo a cappella program tamo, recimo, a na nekim zabavama, proslavama firmi i tako dalje, pevamo i ovaj repertoar, naravno. Da, uglavnom se trudimo u stvari da prilagodimo svoj repertoar određenim, da kažem, okolnostima, odnosno svečanostima, tako da i promocije, naravno, knjiga. Da, nikad ne bude dosadno, znači tačno znamo šta je za koju priliku, a i naravno u dogovoru to preciziramo šta bi trebalo, šta bi bilo pogodno i tako. Dobro, gledalci, ukoliko slave, bilo koje slavlje, mogu da vas pozovu. Da, zašto da ne? Nastupamo i na veseljima i na svadbama kao specijalni gosti. To im je onako baš interesantno, zato što nije svakidašnje. I pozovu nas, recimo, i otpevamo neka svoja dva, tri bloka o kako se dogovorimo i to baš bude interesantno. Ja ću samo jedan primjer da navedem. Jedna od naših drugarica kada se udavala želela je upravo da uđe uz jednu od naših numera koju pevamo a cappella pred matičara, i onda je nakon toga njena kuma na svom venčanju htela, pa njene kume kuma ponovo, tako da to nekako... I svaka imala neku svoju pesmu. Jeste.
Ove, i sad recimo bila je pesma Tri devojke zbor zborila za jednu od tih svadbi. Jako stara pesma. Izvan, da, ne? I sad pošto je svadba bila u Crnoj Gori, onda je ona rekla da li može, pošto se spominje reka Drina, da se spomene neka druga reka ili... I onda smo mi to... Znači, te želje ispunjava. Da, prilagodimo. Ali možemo da čujemo, to je jako lepa pesma, odlično ste se setile. Tri devojke zbor zborila, mislim, jako stara pesma. Jest. Misli. Tri devojke zbor zborile, i među sobom govorile, i stoj Drino vodoladna, stoj, stan devojko, stan devojko, rode moj. Kako se prilagođavate, ko je prvi, ko je drugi glas, koliko ga prati ili je to jednostavno spontano? Pa spontano nastane, nekad se dogodi da njoj više... Pogledi rade svoje. Da, nekad se dogodi da njoj više leži, na primjer, drugi glas, meni prvi ili obrnuto, sve zavisi. Nekad ona poželi da otpeva prvi ili drugi. Jel se vežba? Jel mora da se vežba? Mora da se radi, da se... Mora da se vežba, iako je talenat tu važan, ipak je i rad važan. Znači, mora da se vežba da bi se bilo u toku i sa tim opusom pesama koji znamo i uopšte glas uvek mora da bude... Zanimljiva je baletska predstava u kojoj ti učestvuješ svojim glasom. Da, to je Kraljica Margo, u kojoj ja pevam jednu ulogu ciganke. I niko nije očekivao, pošto u operi se i znalo i nije, recimo kolege su i znale i neke i nisu znale da ja pevam ove druge vrste muzike, ali nikad me nisu čule recimo takvoj vrsti muzike. To je nešto slično fadu, da kažem, najsličnije fadu, i to jako dobro zvuči, zaista. Baš ono kao da je napisano za moj glas, neverovatno. Hoćeš da nam otpevaš jedan deo? Mislim, nismo se dogovarali sad kako može, bude. Može. Pevam sa tri koleginice koje pevaju jednu celinu, a ja pevam tu drugu. Nešto, samo malo kratko. Dobro. Into madenjo, carme tu luno, dimolancolia luma pohico. Koji se više i onda dođe aplauz iz publike. Ivana, primili ste li jednu lepu nagradu? Jeste, u martu mesecu ove godine dobile smo nagradu za najuspešniji duet, ali opet ponavljam, krvni duet, znači... Etno i starogradske muzike u Srbiji i dijaspori, i to je nagrada koju nam je svečano uručio upravo Draško Ćimović, autor emisije Pod sjajem zvezda. Inače je to nagrada koja je izglasana putem 39 kablovskih televizija, znači kako u zemlji, tako i dijaspori, pa nam je posebna čast i zadovoljstvo da nas i naši ljudi u dijaspori isto tako prate i naš rad ocenjuju na taj način. Čestitamo, zaista lepo priznanje. Ajde nešto samo malo za kraj da čujemo, pa da se pozdravimo. Ala im je večer. Večeras po volji došo dika i stari i novi starog diku za opanak vežem,
novog diku u košulju steže, ala im je colove, daću kola i volove. Igraj mala na colove, daću kola i volove. Ja je pito i ona mi dala da poljubim njena usta mala. Ja je pito i ona mi dala da poljubim njena usta mala. Bravo, svaka čast. Nije baš prijatno ovaj pevati sedeći. Nama jeste. A vama jeste, znači može i sedeći. Može. Kako god. Bilju, ti si delom Pazovčanka, na relaciji si Pazova. Da, moj muž je vaš sugrađanina i ja. Živimo na relaciji Zemun Stara Pazova. I a u Zemunu ste i rođene, je li tako? Tako je, Zemunu... tako je rođene Zemunu. Ivana, hoćeš ti malo do Pazove? To se nikad ne zna. Nikad se ne zna, nikad se ne zna. Evo, ovo je prvi poziv javni, pa vidjet ćemo sljedeći put ako nas publika bude zvala, a među njima i neki Đuvegija, zašto da ne? Ja sam i mislio za Đuvegije, ali dobro, okej. Okay. Ti si spojila jedno i drugo. Prijatelji naše emisije vas pozdravljaju, hvala lepo što ste došle. Hvala vam. Sve najbolje i već kad ste tu u Pazovi, izvolite, bit ćete moji dragi gošći. Drago nam je i jedva čekamo novi susret. Hvala vam. Sve najbolje. Gledate Ritam grada, radio televizije Stara Pazova. Duška Davidović, direktorka je kreativne radionice Srem Ruma. Saznajmo nešto više o domaćoj radinosti. Dobar